Aí, ops. E a família intercâmbio você está vendo agora? O Krenis. O Krenis, o Ovi Sebastian vidio. Ćao svi, u ovom vlogu krećemo potragu za novogodišnjim jelkom i ukrasima. Samo sebi napravim jedan čaj pa ću da vam kažem detaljnije šta ćete sve da gledate u ovom vlogu. Pisali ste me na Instagramu u stvarno dosta preporuka gdje mogu da nađem jelku. Prva među njima je bila Lidl, gdje sam ja već pazila jelku koja je ogromna, ali pošto je naš stan mali, ja neću imati mjesta za veliku jelku, tako da tražim neku srednje veličine, naravno da nije šuplja i da nije sad neke ogromne cene, zato što nekad svakako za stalnije mjesto boravka planiramo ogromnu jelku, tako da nam za sad treba nešto privremeno, a lepo. Tempo, Lidl, Jisk, Instagram stranice, uradi sam, Kinezi. Što se tiče Instagram stranica, ja nešto ne verujem Instagram stranicama, zato što uglavnom na slici prikazuju jedno, a onda kad im tražim sliku uživo, jelka se totalno razlikuje od one koje su oni prikazali kao jelku koju prodaju, tako da je to otpalo odmah u startu. Kinezi, naravno, tamo svakako planiram da odem jer znam da uvijek imaju veliki izbor. Ja sad, kakve su im jelke, nešto se ne sjećam od prošlih godina, ali vredi im dati šansu, tako da ću da se prošetam do tamo, do nekih većih Kineza što znam da ima ovdje u BG-u, tako da ću obavezno da bacim pogled kakva je njihova ponuda. E, sad mogu da krenem da tražim jelku. Prvo ću da napravim neki plan gdje prvo idem, zato što ne znam gdje pre. Krećem, a šta sam sve to zanimljivo radila, kako sam sve jelike vidjela, ukrase, cijene, gledajte u nastavku vloga. Pošli smo da vidimo jelkicu! Samo brzinski da svratim po moj prstenčić, pošto je bio na skraćivanju. Super je. Super, mislim da neće sve kreći. Jej, uzela sam. Nekom prilikom ću vam pričati nešto više o našoj veridbi. Snimit ću možda neki vlog, nekad, možda, vidjet ćemo. Sad idemo da jurimo jelku i ukrase. Ajmo na Kinezu da vidimo šta ima. E, ovdje ima baš puno jelke, ajde da vidimo. Ove su mi lepe. Ali mi se ne sviđa to što ne mogu lepo da stanu ukrasi, a i baš su, mislim, skupe, cena jača, 14.500. Ova je lepa, onako. Ova mi se najviše svidjela, samo mislim da nije skroz raširena. Evo kolika je. Ona mi se sviđa, 4.900, to je kao, okej. Mislim da može još da se raširi. Ona ima ovdje ove prazne žice, ali... Mislim da kad se bude raširilo da će da bude okej i kao to je jedino ovdje što mi se kao svidjelo. Ništa nije potrebno, stvarno. E sad ovdje ukrasa ima baš puno. I nisu skupi čini mi se, ovako jedno veliko pakovanje ovih kugli je 250 dinara. Meni se sviđaju ove koje su kao manje, nisu ni manje ni veće onako. I možda ova kombinacija. Ili crveno sa sivim. Ne, ima i ovako ovdje. Ali lepše su mi možda ovdje. Za ukrasi ćemo još da razmislimo, jer još uvijek nema jelku. Ovi su mi se svidjeli da bude kao kombinacija sa crvenim, pošto ima isti takvi crveni, ali ima mnogo šljokice i onda ostaje onako na ruke, tako da... Mislim i oni malo brzo što sam pokazala, neke od njih imaju šljokice, ali su ovi baš cijeli u šljokicama, pa će neko da staje po rukama. To mi je možda onako malo ne. Ječi, bući, bući, bući. Nama je svakako jelika najbitnija, mi došli po jelaku kupili sijalice. Ali nema veze. Krenula sam da se nađem sa Davidovom sestrom, pošto mi je ona javila da ovdje u blizini, evo vidim je, da ovdje u blizini ima neka kineska radnja gdje ima brdo jelike. Tako da idemo sad da bacimo pogled, to jest ona mi je slala slike, ali nisu bile ništa posebno, ali kao valjda da im damo šansu da ih vidimo uživo. I evo je Sanja! Javi se za vlog, Sanja! Ajde vidimo šta ima. Hola! Nisam baš oduševljena. Ima ova jedna
koje su grane čudne, nekako sva plastična, nikakva. Ove druge su okej, simpatične, ali ne znam, nekako su sve više manje šuplje i preskupe. Ne mogu da verujem da kod Kineza jelka košta 15.700. Mislim, stvarno za Kineze cena je previše. Ali koliko ukrasa imaju, samo da vam pokažem. Sve ovo iza mene i celo ovako na dole. Baš ima veliki izbor ukrasa. Vidim da ima isti kao u onoj kineskoj radnji gde smo bili pre neki dan. Tako da, to su uglavnom ti. Mislim da ću te i da uzmem, ali ajde da vidimo još šta ima, pa ću onda da se odlučim na kraju, naravno, kad kupimo jelku. Sad baš gledam i ovako ove ukrasne papire, zato što sam planirala da pravim paketiće, fake paketiće koji će da stoji ispod jelke. I vidim da imaju veliki izbor tih novogodišnjih, tako da i to stavljam na listu. Ipak mi se nisu svidjela ovde jelke, tako da ništa za sad, tražim dalje. I došli smo do Džamba da vidimo jelku, zato što jelke za nas očigledno nema. Sad ćemo da idemo ovde kakav je izbor. Ovako nešto, čekaj. Pazi i vrh što si, gledaj. I nešto bogato gitara. Ovo je kao okej, ali i ona šuplja. Pa kao je puni, ali djelo je. Koja je cena? 100 evrića. 100 evrića. Evo koliko je. Kao punija, ali je mala. Molim te kontrolane ipak u... Ne sviđa mi se ovo zeleno. E, ova, kad bi bilo ovakve velike i da su ovako pune, to bi bilo super. Jele nikako. Ovo je udarana ljubičasto na kameri. Ja sam pošla da pitam nekog, da tražim nekog ovde ko radi u Džambu, da mi proveri koliko ipak košta ona jelka, zato što nismo sigurni da je cena 100 eura, možda je malo jeftinija, tako da tražim nekog samo da nam pomogne. Jelka, to je verovatno ova jelka, ali ne znamo cenu. Mislim, ne piše nigde cena. Dobro. Nije, sad ću ja brzo. Čakajte ko nije brzo. Važi. Znači, ipak je 5, jel? Ipak je ova jelka koju sam vam snimila 5000 dinara. Tako da je to stvarno okej, prihvatljivo. Ja se iskreno nadam da će da bude i da će i ove iz drugih kutija da budu iste. Iste ovakve. Ne znam da rizikujemo, a? Kao toliko smo se namučile, da mi više nema strpljenja da gledamo jelke. To je to Dave Parku, idemo... Zvuka si ili ležiš te, ili da? Da. Znao sam. Brže. Bi bilo tako. Pa neću, to je to, brate. Ovakva jelka je top. Koliko si ti visok? Pa ja sam visoka 1,72-3-4. A da, zato što oni računaju i ovo. Pa oni računaju... Ali bolje kad je ovako, vidiš? Pošto je ovaj vrh kao iskrivljen i to oni... Dobro, nije. To, oni verovatno to sve računaju 180. Ali bolje kad je ovako, baš će stane zvezda. Jel si zapravo dobro kutio? Nemam pojma. Zašlo je ovo, ne? Da. Ništa od mi drugu kutiju. Znači, ne mogu verujem pakovanja, su im toliko loša, užas. To je to, uzeli smo, krećemo. Uzeli smo jelku. Napokon, pošto smo ovo baš dugo tražili. Znači, ne znam koliko sam ranji obišla i šta sve nisam gledala dok nismo našli ok jelku, a da je cena pristojna. Nadam se da će da bude ok. Sad nam je ostalo još da kupimo ukrase, ali to ćemo neki drugi dan, verujem da ćemo muka da bude oko toga, ali nema veze, ono, to je najzabavniji deo ovih novogodišnjih praznika. Tako da ja da čekam. To ću tek da vam snimim, ali bitno da smo mi uzeli jelku, za ostalo ćemo lako. E sad, pošto imamo jelku, idemo na ukrase. Ja sva sresna, došli smo u ovu ogromnu radnju okov, da vidim novogodišnje ukrase. Ono što sam vidjela, sad ćete vi da vidite. Samo ova dva reda, znači ovaj, čak ovaj nije ceo, samo ova dva reda ukrasa. Pa zašto sam ja došla? Ali odmah pored je ona radnja MCT-a, tako da ćemo da svratimo i tamo da vidimo šta ima. E, ovde već ima okej izbor. Evo ovako cijela ova kutija je 800 dinara, ima 30 ovih kuglica, zanimljive su. Evo i ova jelikica, baš je ogromna, 19.000. Ova jelikica mi se sviđa,
baš je lepo. David kaže da ovo sad moj sam. Čekaj, ne, još priđi, priđi, čekaj. Priđi. Okreni se. Kako lepo! Ovo je predivno. Kako su lepo te koristile, znači mamite da moraš da kupiš. Znači kao da sam u nekoj onoj vilenjačkoj kući. Jer slatki su i ovi ukras, jel da? Slatko. Imaju i ovu kombinaciju. Mislim, to je već kao kombinacija za jelko, da se ne mučite da birate šta ćete da kombinujete od boja. Već je sve na jednom mestu i vidimo ovdje crvene. Ove mi se baš sviđaju. Tako da ove možda dođu u obzir. Baš su lepe. A, imaju zlatne. To je super, tako da mogu da napravim kombinaciju sa crvenim. Samo što je jedna mana. Velika mana. Da, ove končiće na ukrasima morate sami da stavljate. Mislim, ima ih u kutiji, ali moraju sami da se vežu. Ovo je obećavajuće. Svratila sam brzinski do Jiska, šta sam onda vidjela, naravno da sam vidjela. Ovog sam ja kupila sebi prošle godine, što ide ovako s ovim nožicama gore-dole, ali sad ću da vam pokažem jednu još lepšeg. 1500 dinara je ovdje u Jisku. Vidite, ovo je preslatko, ovako kao obučen. Baš mi se sviđa. I ove mi se sviđaju. Baš su slatki. Gledajući sve ove novogodišnje stvari, izgubila sam Davida po radnji. Inače u Jisku nisam nešto posebno vidjela, slatko je sve, ali već polovinu tih stvari imam. Ja vidim Deda Mraz, sad ću da vam pokažem. Polovinu tih stvari već imam od prošlih godina, tako da neću sad ništa da uzimam ovdje u Jisku. Skoknut ću do Pepka, ali vidim ove Deda Mraze, sad ću da vam pokažem. Još vidite kako su ih stavile gore, samo ne znam koliko košta. Nisam našla cenu onih Deda Mrazića, tako da idemo sad i do Pepka da bacim pogled šta i tamo ima. Imaju ovih slatkih ćebenceta malih. 700 dinara, ali baš onako lepo nekome za poklon. I dosta ovih ukrasa. 300 dinara je ovako pakovanje. Imaju ove lepe venčiće kao za vrata. Unutra mi deluje cool. Na žabe kad je pakovanje, užasno. I krenula sam da bacim posljednji pogled u Jumbo. Jelku sam kupila, ukrase sam kupila, ali čisto mi fale još neke sitnice, pa taman ujedno da bacim pogled šta još ima. Ja ću vam u nastavku pustiti šta sam još sve to zanimljivo vidjela u Jumbo. I ovdje ćemo vlog završiti što se tiče kupovine jelke i ukrasa, a mi se vrlo brzo za koji dan družimo u narednom vlogu gdje ću kititi jelku, ukrašavati sobu, tako da jedva čekam.